Kinder Bueno, sigurno ga svi volite i svi jedva čekate da vedete Kinder Bueno, ali da li ste čuli za onu najnoviju dramu koja je, koliko sam ja znao, to je skapirao, izašla na TikToku, da u Kinder Bueno čokoladici postoje crvi koje nas mogu ubiti ako pojedemo Kinder Bueno. Da, ljudi moji, i danas ću ja, detektiv King Jovan, za hranu da otkrijem da li u Kinder Bueno postoje crvi ili nešto sem lepote. Ja ću danas da otvaram Kinder Bueno, da guram prste u Kinder Bueno, da ga izmuljam i da vidim da li crvi postoje ili ne postoje. Znači, ljudi moji, za vas koji možda ne znate, na TikToku izašao ovaj video koji kaže, molim vas, prestanite da jedete Kinder Bueno i ima 1.8 miliona lajkova. I kao što vidite, on kao uzima ovaj Kinder Bueno, onaj običan crni Kinder Bueno, kao što vidite, i on seče video i pincetom vadi crva iz Kinder Buena. Pravog crva, mislim, ne znam da li je pravi, izgleda kao da je fake. Ali, vadi crva. Ali ono što je zanimljivo jeste da on ne pokazuje kako taj Kinder Bueno otvara, nego pokazuje Kinder Bueno otvara, znači ovako u kesici, i onda seče video i pincetom otvara Kinder Bueno. Znači nije pokazao kako vadi ona dva dela Kinder Bueno, nego odmah seče video i pincetom vadi crva. I pazite ljudi moji, opis, znači hashtag trend, hashtag blow up, hashtag for you page. Znači, ovaj je teo da napravi jedan trend sa Kinder Buenom i izgleda da je uspio zato što su ljudi poludeli za Kinder Buenom, bukvalno. I to je taj video o tome kako je Kinder Bueno opasan i kako će nas otruje, bukvalno. I ono što je najgore od svega, neke države zapravo povlače Kinder jaje iz prodaje, kao na primjer, evo, Nemačka, uklanjaju Kinder jaje kako bi se provjerila bezbednost, što je iskreno katastrofa, ne mogu da verujem zbog nekog TikTok videa da ljudi povlače Kinder jaje zbog toga, mislim, iz prodaje. Tako da, ljudi moji, krećem odmah sa tim da ali Kinder Bueno ima crva ili ne? Verovatno će odgovor biti ne, ali možda u Kinder jajetu nađem i crve, pa se možda otrujem, pa umrem. Tako da krećem odmah sa da li crva ima u Kinder Bueno. Ja moram malo da uzmem bukvalno. Znate šta? Ja ću ovaj samo da pojedem. Imamo drugi, neotvoren, Kinder Bueno, drugi je pojeden, a onda na veze. Ima. Evo ga, i sada ću ja ovo nekako da otvori, ne znam kako, ali, evo ga, ovako se otvora Kinder Bueno, ljudi moji, samo ja da sklonim, i ovako, evo ga. Znači, ovo je unutar polomljenog Kinder Buena. Znači, kao što vidite, evo ga. Kinder Bueno i ovdje nema ničega. Evo, sad ćemo ovako da vidimo malo da pogledamo. Kao što vidite, ovdje. Ja ne znam da li ovdje neko vidi crva, ali ja ovdje ne vidim ništa sem lepote. Mada sada sam ga ispipao prstima. Znači, evo. Gdje su crvi? Gdje su crvi? Nema crva. Ovo nije crv da znate. Ovo je deo Kinder ovog Buena. Nije to crv da znate. Gdje su crvi? Nema crva. Evo. Evo. Gdje je ovdje crv? Jedino što ovdje možete da nađete jeste možda dlaka od mojih mačaka, ali to nije iz Kinder Buena, to je od mene. Čisto, potpuno čisto, nigde se ništa ne pomera. Evo, pogledajte, ništa, ništa nema, evo. Jedino čega sada ima su moje prljave ruke, ali da, znači u belom Kinder Buenu nema apsolutno ničega, znači ispipao sam ga, ljudi moji, kao niko na TikToku, ovoliko ga nije ispipao koliko sam ga ja ispipao, svi ga pipaju ko onim, brate, pipaju Kinder Bueno onim, kako se ono, da čupate obrve one, kako se zovu, ne znam, pincete, brate, diraš Kinder Bueno pincetom, brate, nećete pojesti, pazi, molim te, tako da, vidjeli ste, ispipao sam ovaj beli Kinder Bueno i u belom nema Mihela. Jedino što može da se desi jeste da ne čuvate na dobrom mjestu, zato što kao što vidite,
uvek na svakom proizvodu, ovde gore, ne možete da vidite, ali gore uvek ili dole, nebitno gde, piše da čuvate na hladnom i suvom mestu. Znači, ako ste izložili Kinder Bueno, koji je neotvoren, direktno na sunce i ostavili ga 5-10 sati jedan dan na suncu, on će da se istopi. I ko zna, bit će gazan, bit će ljigav. Mislim, to je logično. Ili ako ga ne pojedete na vreme, on će se pokvari, izgleda će gadno. Ali to je za svaki proizvod, nije samo za Kinder Bueno. Tako da, sada kada smo pogledali, jel te, ovaj beli, nekako mi je gadno da ga jedem, zato što sam ga skroz ispipao, iskreno. Sada kada smo probali taj beli i videli da nema apsolutno ničega, neću da ga jedem, zato što ispipao sam ga rukama. A sada ćemo da probamo crni. Znači, uzeo sam dva crna, ne znam zašto, zato što, eto, hoću da ga jedem. Tako da otvaramo crni, da vidimo da li u crnom ima nečega. Znači, bukvalno ne znam ko je smislio ovu glupost, da ovako vređa Kinder jaje koje postoji toliko dugo, to je Kinder Bueno, a i Kinder kompaniju koja postoji toliko dugo. Ne mogu da verem, ali uglavnom, joj, ljudi moji, pa ovde, ako ima, brate, vanzemaljca, i ako ga pojem da ću se pretvoriti u vanzemaljca, ja ću pojesti ovo, zato što je ovo mnogo lepo, ovo je, crni je mnogo bolji nego belju, iskreno. Pojao sam ga, pojao sam jedan, ali imamo drugi, evo ga. Ovo. Tako da, sada, ovaj crni Kinder Bueno ide na pipanje kod Kings Jovana. Da vidimo, znači, presječemo ga, evo. Sad ćemo da vidimo, evo uzet ćemo ovaj. I vidjet ćemo šta ima u crnom Kinder Buenu. Znači, otvaramo ga ovako, ovako se otvara, evo, evo, uživo otvaranje Kinder Buena, evo. Otvoren Kinder Bueno i sada ćemo lepo da, evo, vidite ovaj, ovdje nema ni jedan sos ili šta god da je on. Unutar je običan waffle i prekriven čokoladom, bukvalno, eto. A sad ćemo da pogledamo ovdje da ima više ovih soseva, šta god da je ovo, nema pojma, krem, šta god. Evo ga, pogledajte kako ovo lepo izgleda. Ko je mogao da smisli ovakvu glupost za Kinder Bueno? Molim vas, pogledajte kako je ovo lepo. Sada ću lepo da, evo vidite, ja ću sad lepo prstima da vidim da li ima nečega. Evo, evo sad ćemo da vidimo gde su crvi, gde su crvi. Evo, gde je ovdje crv? Pogledajte, pogledajte. Joj, kako mi je sad žao što ovo moram sad da obrišem, ali pogledajte. Kakav crv, brate, kakav crv. Kao što vidite, nigde nema ničega. Znači, moji prsti pipaju sve, evo, izvadit ćemo sve. Evo, sve. Evo vam unutar Kinder Buena. Evo, eto, toliko o tome da ima crva u Kinder Buenu. Moje ruke su od Kinder Buena, ali ja mislim da sam vam pokazao da apsolutno, ako se slučajno neko plaši od uzme Kinder Bueno i da ga jede, zato što sam čuo da se ljudi plaši da jede Kinder Bueno, neke zemlje su čak i kao zabranile Kinder Bueno, kao nema ih svugde. Bože me, sačuvaj i sakloni me, Bože. Znači, stvarno ne mogu da verujem da neki ljudi toliko nisko padaju da diraju slatkiše. Pazi, šta ti je Kinder Bueno uradio da ga, brate, ovako vidi na što mi liče ruke, brate, moram da ih čistim. Tako da stvarno ne razumijem šta je bilo ljudima, ja kapiram da sve za TikTok preglede i to, ali, brate, takve gluposti da širiš, ma, aj, molim te, beži, bre, molim te. Nema ništa, videli ste i sami, znači, moji Kinder Buenoci su sada, vidite na što mi liče, pogledajte ovo, vidite ovo, katastrofa. Ali, u Kinder Buenu, ljudi moji, nema apsolutno ničega sem savršenstva, a ako slučajno želite da nađete nešto u Kinder Bueno, sada ću vam pokažem kako možete nešto da nađete u Kinder Bueno. Znači, snimite kako otvarate Kinder Bueno ovako, snimite i ovako pokažete kao i onda vreme je za sečenje videa. Sada ovako pokažete na kameru kao Kinder Bueno, vidite kao Kinder Bueno i sada. Ovako, i sečete video, znači ovo sad ne smijem da vam prikažem, ali ja ću da vam prikažem, znači sad i otvorite Kinder Bueno ovako, znači otvorite ga ovako, otvorite ga i sada moramo da stavimo nešto ovde. Našla sam nešto i sad ću ja to nešto da stavim u Kinder Bueno, ovako, tako. Vidite, sada ću da prekrijem to nešto što sam stavio i sada ovo što ste uzeli preklopite ponovo, znači preklapate ovako, znači preklapate, I sada to ovako stisnete, znači ne smije da se primeti da ste vi to već otvorili. Znači stisnete, ovako. I vidite, sada to izgleda kao da niste otvorili. I sada, ljudi moji, znači ovako, znači držite ga ovako da se to ne vidi i onda otvarate ovako. Evo. Oh my god, ljudi, u Kinder Buenu ima mrtve bubamare. Oh my god.
mamara. I eto, tako se to radi, ljudi moji. Tako da, eto, to bi bilo to od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Podrignuo sam. Tako da, ćao ljudi moji.